Ja vas želim malo bolje upoznati, već smo se danas družili kroz emisiju, pa sam osmislio jednu igru, a znamo da Šufit voli igre više od svega. Samo radi to, igre bez granica, samo ste zbog toga došli. Zato ću vas testirati u jednom kvizu koji se zove Jesam, nisam, kako bismo vas bolje upoznali. Ono što više odgovara tvrdnji, vi okrenite na tu stranu, tako da vidimo ko je kakav u Šufitu, ok? Može? Može. Vinko mi je ozbiljan, ne znam što je. Kad pitam ko dolazi redovito na probe, jeste li vi taj ili niste? Opa, nema zabušanata. Rano ranioc? Neko laže. Te ja neću zvati nikad ujutro, jel? Ne. Bolje ne. Dobar plesač? Opa, hoćemo neki plesni pokret, neki drugi put, nećemo. Dobar vozač? Eto, to ne znam, ali ideja je najjače. Ne znam zašto se tebi smiju, ali ti valjda znaš. Tko je vječni romantik? A tako lipo pjevate. A ono, neki na pola. Gurman? Ukreni mi se. To je to, avanturist? Meni da mali da... Zavodnik? Opa, svi su skromni, dobro. Sportski tip. Digni visoko, ok. Snalažljiv. Pa ćemo vrtiti ovako. Dobro da je navigacija, kažeš ovoga. Ljubitelj filma. O. Ljubitelj dobre pisme, to može isto ostati ovako, jel? Yeah. I za kraj, ljubitelj vina. Okay. Dobro, neki proizvode, jel? Neki se bave vinima. Yeah. Šufit je bio danas s nama.